Flaki, kakva ti je ovo majica? Srbijade. Gde je Mehiko? Ha? Srbija. Jel ti se sviđa Arina majica, papi? Da, puno. Sviđa ti se? Da. Pa što onda kažeš što nije Mehiko? Samo... Kako se kaže Joe? Ljubomoran si. Da. Ljubomoran ti je, papi. Pa, ja sam srpkinja i Meksikanka, ja mogu obe majice da imam. Šta je problem? Kaže, dobra je majica? Da, to nije problem. Problem je što ti nemaš i što nije Meksika. Da. Nemam. I ti si Meksikanac. To je problem. Da. Ili ljubomoran. Ne zanima. Da. Budi ljubomoran, ne zanima me. Pa nije mu donela baba. Baba nije mi je dobila. Nije mi donela baba. Nije mi je donila. Nije mi. Nije mi donila baba. Hajmo Srbijo! Idemo u Katar! Nek se slavi gol! Nek se jazma... Zlatna medalja. Fernando, što si napravio ovakav haos? Uvek nešto radiš. Šta radiš? Šta da i ti više? Šta radiš? Radim. Pravim nešto. To šta? Sve ove patike su tu. Što? Kaži mi što? Imam tebe porodi. Kako se kaže wife? Žene. Nemaš dve porodice. Imaš dve žene, da. Da, porodice je family. Da, to. Da. Vidi haos, Fernando, gle. Pa što si Pravo ovako je. veliki haos napravio? Mislim stvarno. Sad, cijelu malu mrvicu da si pokupio. Šta kažeš? Kaži opet, molim te. Cijelu malu mrvicu. Sve mrvice. Sve mrvice da si pokupio. Sad odmah. Fernando, siéntate. ¿Por qué me regañas siempre? Siéntate. No me regañes, Flaquita. Što si Daj besan? bre. Stoje tu i gleda na telefon. A mora da jede. Valjda mora da jede. Nikad neće da sedne, a? Nikad. Flaki, tú no me amas. Samo se dereš na njega, moraš da ga voliš malo. Da ga voliš? Voli te, papi. ¿Sí me amas? Molim, Malina. I'll be back. When you go to school, you have your shoes, your boots on in front of the door. I can't even walk, Fernando. Fix it, please. Bye. Come. Jedi bre, evo i sve to sam ti ovo. Yo te espero. Ti jedi. Ok, dame una cuchara. Gracias. ¿Cómo está? ¿Te gusta? ¿Sabes cómo se llama esto? Delicioso. Sí. Mira. Come, Kika. Mešaj. Flaki.
¿Qué estás tomando, mi amor? ¿Cómo se llama?